Daj mi trubu, Dejan. Sveći. Što si ti morao svoju trubu da pozlatiš, a oni svi imaju normalne trube? Možda mi objasniš. Šta, čekaj. Kad čovjek želi da se istakne, viš ti. Da se istakne, služi, da. Ne, majke mi. Šta? A šta? Ja sad ne mogu da otkrivam tog čoveka koji mi je ovu trubu poklonio. Aha, da, nisi ti kriv, nisi. Ne, evo, ja, ne, ozbiljno. Ja sam ovu trubu svoju naručio u Americi. Oni su mi radili godinu i po dana ovo ruči rad truba, koja se radi specijalno, svaka je unikat, koja se radi. Ja kao Dejan Petrović, čovjek koji je ostvario i dobio prvu trubu sveta, ima istorijsko pismo u Gucci, mislim da bi bilo glupo da ne svira na jednoj... Ali ti imaš ovako. Jel imaš neku bolest, nemaš? Ne, imam, da, ali pošto. Čekaju se malo da se dezinfikujem. Ajde. Da se dezinfik. Ajde, maj. Tako, tako, to, ne, to, to, to. Opa. Čekaj, nešto ne radi dobro. Probuku se. A, moguće. Probuku se. Sad jedno pitanje za tebe. Znaš zbog čega nikad dobar trubački orkestar iz Šapca nije bio? A zašto? Smešaš, šta mi iz Užica, dobro se. Čuo sam. A u čemu je fora? Pa, brate, ješ. Pa, posljedniče, ćemo ti imaš tonove neke ovdje, akord, nešto što proizvodiš? Ili ovo posjeća? Nema, kombinacija je usne, vazduh, mozak i prst. Dodaj tamo ovdje. Evo, ao, brate mili.